ako se već želi ozbiljna politička borba, onda nemam ništa protiv ne da idemo na vanredne izbore. Tako da, ja bih podržao odluku da se ide na vanredne izbore. Ali predsednik Republike i predsednik najveće stranke odlučuje to, odnosno predlaže takvu odluku i ne verujem da će partijski organi najveće stranke promeniti takvu odluku predsednika.